Nezaboravan provod publici u Beogradu je pre nekoliko večeri priredio Milan Stanković. Njegova publika vrlo dobro zna da gde god da on nastupa, odličan provod je zagarantovan. A tako je bilo i u Beogradu na Splavu River, gde je Milan kao i uvek svojom energijom, harizmom i hitovima podigao atmosferu do usijanja. Numere sa poslednjeg albuma kao i starije hitove publika je pevala do kasnih sati zajedno sa Milanom. A da je ovo bio još jedan u nizu Milanovih sjajnih nastupa, govore i brojne fotografije sa lica mesta. Ma ko je ko? Oh,